ovdje smo našli velikog hrčka Geromitrogigas. To je moždanicu. Golemog hrčka. Geromitrogigas. Otrovna živa. Smrtno otrovna, ali ne naravno u svim slučajevima. I može da se zameni sa smrčkom koji je jestiv, uslovno jestiv, što znači da se mora da se termički obradi. Zanimljivo je što je u Sibiru i u Rusiji jedu hrčke i ništa im nije. Valjda zato što je tamo hladno pa se ništa ne dešava, jel ne znam. Znači, smrtno otrovna gljiva. Morate dobro da se pazite da ne zamenite sa smrčkom. I sa se... I naravno sa češkom smrčkovicom. Evo ga, znači... Veoma zanimljiva gljiva. Liči dosta na mozak. I dešava... I kad se ona kuva... Onda isparava njen otrov i tako možete da se otrujete. I dešavalo se da neki kurveri koji su kuvali veće količine hrčaka, da su tokom urisanja toga padali u komu i svašta. Znači, hrčak. Evo sad ćemo ga preseći, da vidite kako izgleda na preseku. Evo ga, znači, izvijugan je na preseku. A smrčak je šupalj skroz i nije tako izvijugan. Njemu je klobuk skrastao sa drškom. I hrčak je više izmoždan, a smrčak ima alveole. To su neke najvažnije razlike. Kako da ne zamenite.